Pevačica srpskog porekla koja godinama živi u Nemačkoj, Rina, nedavno je objavila novu pesmu Ja tako stalno. Na početku razgovora sa njom hteli smo da proverimo da li su tačne medijske tvrdnje da je za novu numeru izdvojila nekoliko desetina hiljada evra. O ciframa ne bih volila da pričam, to ne komentarišem, ali uglavnom sam uložila mnogo truda, mnogo vremena i to je skuplje od svake cifre koje bi mogla se pomeni. Kaže da je muzika za nju skup hobi, kojem se u poslednje vreme posvetila. Međutim, na dnevnom nivou je i tekako predana svom osnovnom poslu, arhitekturi. Sad ću se smejati, ali moram da se vratim jer projektujem neku terasu za jednog klijenta za kojeg sam radila i kuću. Tako da je to stvarno ono iz jednog sveta u drugi. Sa jedne strane YouTube, sa druge strane projekat. Crtam neke priče za tu terasu. To je baš teško ishendlovati ponekad. Iako je to retkost za pripadnicu lepšeg pola, Rina je veliki ljubitelj brzih motora. Pa imam taj Harley koji je custom bike, koji sam sama u suštini obradila po svojim željama. Imam onu Kawasaki Ninju, to je kad ludujem malo više, i moj mali autić, to je u suštini to sad za sad. Dok promoviše novu numeru, priprema još jednu, a uskoro bi trebalo da otputuje i u Dubai, gde će raditi na uređivanju enterijera tamošnjeg muzeja.